dat sam diplomom gospođi Somanom. Da. Dragi mladenci, ovim vašim potvrdnim odgovorima da, dodajem i svoje da, proglašavam brak punovažnim i zaključenim i u ime sekretarijata za upravu grada Beograda i u svoje lično ime. Ja vam čestitam, želim vam puno zdravlja, sreće, dece, uspeha, ljubavi, razumevanja i para. Želim da vam bude lepo, da traje dugo, da se radujete jedno drugom, da živite sa uverenjem da ste danas obavili jedan od najvažnijih i najlepših poslova u životu. Budite ljubomorni, ne jedno na drugo, već na svoj brak. Čuvajte ga i branite od svih iskušenja. Smatrajte ga dragocenim za vašu sudbinu i sreću. Neka ovaj dan, dragi mladenci, bude srećen početak vašeg dugog i lepog zajedničkog života. Živela.